živimo zajedno u ovoj kući, normalno je da u prolazu za stolom, u prolazu za stolom normalno da ću da ga pogledam. Ipak sam ja imala nešto ovde sa njim. Prešla sam preko svega i što se tiče poslednjih par dana izbegavam apsolutno sve. Ja je gutam stalno pogledom, ono, ne znam, eto, baš ne izbegavam, jako mi nedostaje i ono, ne mogu da izdržim da kad prođe pored mene ne pogledam, šta da radim. Ma vidi, mislim, raskid je, oni su bili raskinuli pre njega, to je stvarno istina. Ali ovo, to bi te tako vuklo do kraja rijalite, to je 100%, što se nije pojavio muškarac koji tu lete od duše prošle raz, gospodin Hefner. Tako da sam sigurno, ja sam vidio par puta Kamina i Duga Grober, kako ovaj, pogleda ona u desno, pa je neprijatno, pa onda gleda pravo i tako i on isto. To je tako normalno. Ja mislim da bi se i ja tako. Pogledate se. Pa gledam kad prolazi ispred mene. Možda se baš gleda i zbog toga da li se gledaju. Ko će znati? To su pa kaži mi, najde, prokomentarišem. Nesvesno, stop, možda i nesvesno. Pa nema što da prokomentarišem. Rekla sam, živimo zajedno u kući. Normalno da ću da ga pogledam, isto kao i se ode za drugare. To je to. Dobro, hvala.